Thanks, Chloe. Hey, Danny, hello, Billy. Ajmo, Beli, ajde! Ajde, momče! Ajde, momče! Sekundi, dva puta na moj znak, kreći se lagano. Hop! Ajmo. Drži, drži. Dobro, idemo, još jedna. Još jedna. Drži, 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 drži. Idemo, Šuki, ti, radiš. Bravo, majstor. E na tu stranu, file! Ja sam
Nećemo se! Na pivo, a? Stalno dubinski si. Moraš stalno da vodiš u čudo tome. Ej, ima koga. Pa znam se. Jači! Sada tu, rukite! Budeš da mi je pekla da nam zbogu. Ti, sad? To se uzdrčuje voda. Kad ime radi? Thank you.